Savičević. Savičević nije uspio da ga zaustavi Tom. Dobra lopta za Savičevića. Evo prvog opasnog napada Crvena Zvezda. Oduzeo mu je loptu Savičević. Savičević. Savičević, Reuter. Savičević. Dobro je. Radinović do Savičevića. Savičević. Otkriva se Pančev. Savičević. Ovo bi mogao biti žuti karton. Oboren je s leđa Dejan Savičević. Bruno Galer je poznat po tome što deli žute kartone poput novogodišnjih konfeta. Pogledajmo usporeno ovu akciju nezadrživog Dejana Savičevića. Evo iz drugog ugla. Ne može se majstor fudbala kakav je Dejan Savičević zaustaviti. Čini mi se Laudrup ne vidi to. Galer, Savičević. Savičević lomi redove Marna i greši u dodavanju. Savičević. Savičević. Augenthaler ga zaustavlja prekršajem. Lopta za Savičevića. Savičević lomi Grahamera. Lomi! Dejane, hvala ti za ove vele majstorske poteze, bez obzira što lopta nije u Aumanovoj mreži. Pogledajte kako to radi Dejo Savičević. Savičević. Savičević kroz noge Effenbergu. Radinović. Lopta za Savičevića. Van Tichelen helemaal overgekomen. En dan nu met hele rustige controle. Bojevic, fout van de Tichelen. En even een beetje duiding naar hem. Savičević. Snel, 100. Op de man. Ik dit.
sam Crnogorac bio i ostao sam i umrijet ću tako zato što sam Crnogorac. Treba biti Crnogorac, ali normalni Crnogorac. Ne treba... To je u zadnje vrijeme postalo moderno. Ko je Srbin, ko je Crnogorac, ko je Hrvat. To nas je dovelo do rata i zbog svega. Mislim da je to tragedija naša. Žao mi je bilo sve što se dešava to u bivšoj Jugoslaviji, s obzirom da sam vaspitavan u jugoslovenskom duhu. Ali svako je vukao na svoju stranu, pojačao se taj nacionalizam, da i malo ko razmišlja o nekom jugoslovenstvu i o nečemu, sigurno da ne bi do toga došlo.